Nalid je organizovao jednu sjajnu radionicu koja je održana tri puta po tri dana. Podržala je Financijski razvojna agencija Srbije, znači to je deo jednog državnog projekta. Cilj je bio da se ojačaju kapaciteti u lokalnim samoupravama, prevashodno oni koji se bave lokalnim ekonomskim razvojima, to su dakle kancelarije. Cilj je bio da se u 20 opština i gradova širom Srbije odaberu one, znači ove lokalne samouprave koje imaju potencijala, u kojima vlada dobra poslovna klima i da se na neki način podignu kapaciteti za bolje pružanje usluga. Na našu sreću mi jesmo odabrani još u startu da budemo deo tog projekta. Ja sam kao predstavnik naše lokalne samouprave učestvovao u pomenutom projektu. Epilog svega toga je da smo na kraju polagali i dobili ove sertifikate koje nam je juče uručila ministarka Ana Brnabić. To je dokaz da se dobro radilo sve ovo vreme. Na osnovu toga mi ćemo i na osnovu stečenih iskustava koje smo primili i znanja sa ovih radionica nastojati da unapredimo naš kvalitet usluga, da ih podignemo na jedan viši nivo. Nastojaćemo da primenimo i neke druge mere koje se tiču same naše lokalne poslovne zajednice, znači da njima pomognemo da olakšamo poslovanje, da uvedemo neke nove stimulativne mere i jednostavno da poslovni ambijent učinimo privlačnim kako za nove potencijalne investitore, tako i za one koji već posluju na našoj teritoriji. Ovih dana čuo sam izjavu gradonačelnika Vladana Vasića koji je jako zadovoljan vašim radom, ali je na neki način ovako uslovno istakao jednu primedbu da se u većem delu kancelarija bavi pisanjem projekata, naravno što je jako važno za naš grad i da bi trebalo se u nekom delu više posvetiti, kao što ste malo pre sami rekli, stvaranju jednog povoljnijeg ambijenta za osnaživanje ekonomije. To jeste činjenica. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj poslednjih nekoliko godina intenzivno radi na brojnim projektima, posebno na projektima iz prekogranične saradnje. Ono što je takođe činjenica da smo pored velikog broja projekata sa kojima smo aplicirali i dobili da realizamo te projekte, to naravno odloči puno vremena, jednostavno nemamo dovoljno ljudskih kapaciteta da se usredsredimo na sve one poslove koji spadaju u delokrug rada Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, a prevashodno tu mislim na podršku i pomoć postojeće privrede, odnosno poslovnom sektoru, takođe i na privlačenju stranih, odnosno domaćih drugih investitora, ali u nekom narednom periodu već imamo u najavi da ćemo osnovati odeljenje za ekonomski razvoj. Naravno da će u okviru tog odeljenja postojati razni odseci, što za projektovanje i pisanje projekata, što za pomoć i podršku malim preduzetnicima i privredi. Tako da, naravno da je to pitanje na koje će odgovor dati konačno donosioci odluka ovde u lokalnoj samoupravi, ali svakako da će to omogućiti jedan veći nivo i podići nivo nas zaposlenih, da jednostavno pružimo bolju podršku svima koji posluju na teritoriji našeg grada, kako dakle kroz svakodnevni dakle konsalting, tako i kroz osmišljavanje konkretnih finansijskih i drugih mera koje će jednostavno poboljšati naš poslovni ambijent. To je prava stvar i nadam se da će se to desiti u bliskoj budućnosti, jer svakako da se i tom segmentu treba dati veća pažnja nego što je bilo do sada.